košarkaši su završili treninge, evo da iskoristim, ti počinješ za nekoliko minuta. Tako je. Krenula si pre desetak dana, rekao bih. Pa prošle ne, 19. Da, tako je, da. 19. smo krenuli. Ovaj, mi se nadamo zadnja nedelja februara da će prvenstvo da krene taman, ovaj, da sve uklopimo sa fizičkom spremom, sa tehnikom, taktikom. Vidjet ćemo, oni su nešto predlagali, ovaj, malo prolongiranje početka prvenstva. Ja i prošli put sam se nešto malo šalila, ako nemamo neke sajmove, onda nam nešto dobre, drugo. Sad, tako je. Onda nešto drugo se uvijek desi. Onda nešto se drugo desi. Ali nadam se da ćemo, eto, možda eventualno neka početkom ovaj, marta, u principu sve devojke su se odazvale, tu su ovaj, u skladu sa svojim obavezama na poslu, nekad neka odustane, ali za sad dobro rade, uključili smo malo i teretanu, malo ćemo bazen oko relaksacije i da još ove nedelje ovaj malo to, da kažem, žešće radimo sa trčanjem i skokovima, naredne nedelje ćemo već da krenemo polako o brzinskoj izdržljivosti, ono sa loptom, što je to malo zanimljivije za igrače, znate da ova fizička sprema svakom igraču u svakom sportu je malo i monotono i dosadno i teško na kraju kraja. Jesu sve tu? Jesu, jesu. Jesu večeras, dve, tri, neće moći da dođu. Priključili smo ove mlađe, to već znate. Od prošle godine dovolili smo još jednu interesantnu devojčicu koju smo ovaj, priključili ovde sa nama. Biće registrovane, tako da u skladu sa njihovim mogućnostima, odnosno njihovim zalaganjem, verovatno ćemo ovaj, početi da skidamo po jednu devojčicu, pa ja se nadam i da po neki minut dobiju da igraju, da im to bude neka nagrada i da ih polako priključimo u taj neki takmičarski ciklus da vide kako to ide. Ide čampa je tu. Pa Čampa je rekreativno, ona čeka neki svoj... Nove. Da, baš tako. Dobro, ono što sam mogao da razumem, da u ovom trenutku znate da ništa ne znate. Tako je, baš tako. Ovaj, pa ne znam, znate i sami da su bila neka previranja u našem savezu, malo je bila smena, Milena Delić je došla, prvi neki preliminarni taj početak prvenstva je planiran zadnja nedelja decembra i to bi bilo odigrano ono kolo zaostalo iz jesenjeg dela prvenstva i posle toga bi ovaj, krenuo prolećni deo i ja se nadam da će tako i biti, da nema potrebe da se odugovlače, jer opet neka veća pauza igračicama, znate i sami da smo ih prošle godine jedva vratili od onog COVID-a od marta meseca tamo negde do avgusta, tako da mislim da se i ova situacija polako stišava i da će to sve da dođe na svoje i da se bukvalno spremamo eto, za početak prvenstva tad kad nam je i rečeno u prvom nekom maku. Nina, neka je sa srećom. Hvala puno. Bar to mogu da kažem. Da, hvala. Ajde, vam puno. Srećno.